Što to? Jednu stvar što nikad nije htio je nije elektronski nego elektronički, jel? Ne znam sad. Uglavnom, velika, ogromna plava lokomotiva koja ima rekao mi čak kak se zove i sve, ali kaže kak se zove da s obje strane imate generator. Kaže između njih to mi je ostalo prošlo.